te male avione. A, lepo, lepo, nije loše, nije loše. Čujem tebe. Da, ti. U školi su velike i dobre mame, stotinu djece neguju same, napamet znaju svu svoje djecu i bajke pričaju na mesto. Pa dobro, nije loše, nije loše. Sve u stihu. Da čujem tebe, jel? Školi su veliki čudni dvorci koje osvoje hrabrost noći. Svakog septembra puščanom baljbom i olovkama duvačkom sakrom. Da, jesi čuo? Zaista, naša škola često liči na mesto iz bajke. Nekada smo tako mirni, poslušni. Naročito kada idemo pre podne, pa nam se spava. Ali često smo tako kulturni. Svima govorimo dobar dan, izvinite što sam zakasnio, mogu li da prisustvujem času? Da, naročito kod toga dana imamo kontrolni ili pismeni, pa se ulagujemo nastavnicima. Ali znamo, i kada nas niko ne tera, da zalijemo cvijeće, izbacimo kantu za smeće, očistimo tablu, da ti je prosto posle toga žao da po njoj ponovo pišeš. Mora da je toga dana zakazan roditeljski, a ti imaš 5 neopravdanih koje nisi kući prijavio, a ni ocene ti nisu baš najbolje. Čekaj. Danas sam bio spreman da odgovaram sve predmete. Au, šta su ti bile onda one puškice u priboru i formule ispisane po rukama? Dobro, desi se. Ali ove nedelje nijedno me nisu opomenuli, nisam pitao svakog časa da idem u WC, nikome nisam postavio nogu kada bi krenuo na tablu, a kada sam zakasnio ispred škole. Rekao si da je to zato što si na znaku ispred škole pročitao uspori škola. Dosta. Deco, roditelji, nastavnici, pa svi znamo da je istina negde u sredini. U svakom đaku ove škole čuči po jedan anđeo i po jedan đavo. Istovremeno, bez guranja. Ma svi smo mi pomalo i anđeli i đavovi. Uzalud ga čekam, on je naveljut. Čekam čuda. Čekao sam, čerku čitav dan. Da se tako vrati, ljubav da vina. Uzaludi čekaš, našla je svoj put. Čekam čujem, tako uzalud. A draga stoj, pusti se. A draga stoj, ja sam tvoj. Ako me ti nećeš, hoće drugar moj. Ljubio bih ja tebe, dragi, a me majka brani. Kaka bre majka? Šta bre? Čekao sam, čerku čitav dan. Da se tako vrati, ljubav da ti da. Uzalud čekaš, našla je svoj put. Čekam čujem, tako uzalud. A draga stoj, pusti se.